Ja bih rekao pre svega da je bila sjajna godina za sportiste. Čestitam vam svima. Ja najbolje znam kako je teško doći do vrhunskih rezultata, ali svako dete koje danas trenira je pobednik. Svako dete koje je danas u sali u ovoj veri mobilnih telefona i reality show i svega i svačega je pobednik. I svako pirotsko dete koje je u sali i sada za vreme Božićne škole sportova je danas bilo 2000 dece, samo od skijališta na Babinom zubu do hale Kej, zaslužuje pehar. Zahvalio bih se svim sportistima. Kažem, ja znam koliko je potrebno truda i rada da se dođe do rezultata od Uroša Mijalkovića koji je bio visoki šampion Evrope do mojih sinova Dimitrija koji je otišao na žalost u košarku i Nikolu koji je karatista. Živi se za sport i želim vam da vas sve povrede zaobiđu. Želim da se zahvalim i gradonačelniku koji je već 20 godina podržava pirotski sport i osobno mogu da kažem da je prijatelj pirotskog sporta. Veteranima našim koje više nećemo zaboravljati, oni su so pirotskog sporta i družit ćemo se od sada pa na tamo. I kažem vam, želim vam bolje sportske rezultate ako su i kao ovi imali smo strašne dobre evropske rezultate. Reprezentovali ste grad Pirot u Srbiji i na međunarodnom nivou na najbolji mogući način. Hvala još jednom.